Dobar dan, gospodine. Manje. Takođe. Šta se radi, šta slikate? Došao sam samo da uradim spoljašnju kontrolu vaše stanice. Samo da pogledam da li su vam kola registrovana, da li poštujete moja prava, da li poštujete zakon. Mogu li vašu ličnu kartu, ja zamolim samo. Zbog čega, gospodine? Da izvršim vaše legitimisanje. Dobro, zbog čega vršite moje legitimisanje? Zato... Po zakonu o policiji, član 66, vi ste dužni da mi kažete razlog. Utvrđivanje identiteta vašeg lica iz razloga što slikate objekat koji se obezbeđuje. Molio bih vašu ličnu kartu samo da pokažem. Dobro. Preupotreba vašeg ovlašćenja, kao što je provera identiteta, po članu 66 zakon utvrđivanja, ja zahtevam od vas da se vi predstavite sa vašom službenom legitimacijom. Odlično, ja ne verujem, vi ste prvi koji je to uradio. Svaka čast Vujinoviću. Vujanoviću. Njegoš Vujanović. To nije važeća službena značka. Pa pogledajte kako izgleda, na primjer, vaš grb, a kako izgleda ta značka, znači drugačije. Grb je stari bio nekada sa brojem, sada je ovdje broj. Da, ali značka vam je isto stara. Nije, značka je i dalje, kakva jeste važeća, treba i nove da budu kad će biti, ne znam. Da li ste imali nekad problema sa zakonom? Jesam, samo bespravno. Znači, nameštali su mi... Nikad ne. Je to za neku televiziju snimate ili? Video dokaz, ne znam ako ste čuli za mene. Ne, nisam. Pozdrav drugari, evo nas ispred policijske stanice Novi Beograd. Došli smo da vidimo da li oni poštuju zakone, da li registruju svoje kola. Za sada je sve okej. Vjerovatno ima više sati, Tamo daj telefon na vezi, samo proverim ulicu. Ne, gleda ovdje gospodin snima slikavu stanicu. Samo da legitimišu nešto. Matično. Kao što vidimo, ovo je novi grb, ali nisu sva kola tako obeležena. Vujanović ima također nova obeležja, ali stara na službenoj legitimaciji. Jel? Ej, tu je. Dobro. Evo, izvolite. Hvala puno. Dobro, ni slikajte, ali nemojte samo odirati vozilo. Neću, naravno, neću da diram. Moram da vas pohvalim, vi ste najbolji do sada. Zahvaljujem. Evo, kao što smo vidjeli, dozvoljeno je da se snima. Evo da počnemo odavde. Rezervisano za vozilo MUP-a
13 parking mesta. Znači, sljedećih 13 vozila trebalo bi biti sva vozila MUP-a. A ovo mi ne liči na vozilo MUP-a. Mislim da je ovo ipak privatno vozilo radnika MUP-a. Registrovan. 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 Kao što vidite, ovo je stari grb policije. Pogledajte razliku. Znači, ovo je novi. Ja ih prepoznajem tako što orao ima krunu na glavi. A ovo je stari. Znači, nema orla, nema ni krune. Prvo registrovanje. Petnaesti Čekaj, bre, koji je danas dan? Gde piše? 13.4. Mislio sam da će biti baš dobro, ali nisu. Vozilo policije koje nije registrovano. Obileže isto, ja mislim da su malo izbledela. To se bukvalno ništa ne vidi. Pogledajte. Koliko je to ofucano. Ali evo, kao što vidimo, 15.3.2020. Danas je, šta sam rekao, 13. april. Čekaj da vidim. Danas je... Da. 13. april. Znači, ovo vozilo nije registrovano. Ovo ima još malo. Pazite, ovo je vozilo MUP-a. Ima branik unutra. Evo ga jedno vozilo MUP-a koje je bilo u udesu. Aktivirali su mu se jastuci. Jedan i drugi. Pogledajte ovo obeležje, na što to liči? Ja prosto ne verujem. 30.12. registrovanje. Ovo vozilo je privremeno oduzeto. Ne znam šta radi onda na parkingu za službeno vozilo. 13.3. Istekla mu je registracija. Ovo je registrovan. Ali pogledajte. Pogledajte to obeležje, ja stvarno ne verujem. Šta, ovo je policija? Pogledajte ovo. Koliko je to ofucano, bože svašta. Pogledajte. A ovo šta je? Ovo je onaj sedeći policajac koji čuva parking mesto. Najverovatnije. Vidimo šta još ovdje ima. Vjerovatno oduzeto vozilo. Oduzeto vozilo.
oduzeto vozilo, pa se ovako čuvaju oduzeta vozila. Ispred policijske stanice, pogledajte na što to liči. Tu je stanica. Eto, 8. Registrovan. Ne znamo šta je ovo. Ovo je neki disabled. 21. 21. Samo vidimo koje ono vozilo beše nije registrovano. Ne mogu sada da ga prijavim. To je... 11.5. Gdje je onaj treći? 15.3. Evo ga. Gdje ova dva plava? Gospodine, uočio sam jedno vaše vozilo koje nije registrovano. Samo da vam dam do znanja, možda niste znali. Koje je to? Između ovog plavog i ovog zelenog, onaj policijski auto. Registrovan je do 3. ove godine. Ova Peugeot 206? Peugeot, da. On se ne vozi. Dobro, ništa, samo kažem. Pa sviđa mi se, za sada mi se sviđa. Za sada ste najbolji bili. Naravno, ja što uočim, ja ću da kažem, vaše je da mi kažete. Samo mi ovo nije jasno zašto držite oduzeta vozila na trotoaru. To su mjesta za oduzeta vozila u godinama, koliko ja znam. Da. Dobro, bespravno su tu, jedino to, zato što ovo je javna površina. Stvarno ne znam da je rekao. Dobro, moje samo da kažem. S nadležnima za to, ja to stvarno ne znam. Naravno, ne, evo ja samo kažem, čisto čudno mi je malo, ja kad bi ostavio svoje kola oduzeta ili ne na trotoaru neko bi... Molim? Možete sigurno da ostavite, to je bezbeđeno tu, tako da... Ima i žicu, ima sve. Da, ali kažem da je bespravno to urađeno, zato što sam pogledao u katastru, ovo je sve javna površina. Ne znam, verujte, od mene odgovor na to ne možete dobiti pravi, tako da... Dobro, ništa, samo kažem. Sam nadležan za to. Važi. Policijska stanica. Kao što vidimo ovdje na trotoaru drže oduzeta vozila. Šta bi se desilo da ja parkiram moje starog gvožđe, kao što je i ovo. Ja parkiram moje staro gvožđe na trotoaru. I još da ga ogradim. Pogledajte. Ima ograda. Kako su ovo kola? Fiero. Sviđaju mi se. Cool su kola. Vidimo ovdje. Da, ovo je sve javna površina. Uopšte nije parking za oduzeta vozila, nego javna površina. To ću da vam i pokažem u katastru, tako piše. A sve imamo koliko su dugo ove vozila. Ovo je zadnji put registrovan 2017. Ovo ima napačke registracije. Ovo mi se sviđa. C klasa Mercedes. Oduzet. ...2019. Vozilo privremeno oduzeto od strane policijskih službenika Novi Beograd. Kancelarija 40, oko 51. 2019.
Pa za sada se ova policija dobro pokazala. Znači na moj zahtev rekao mi je zašto me legitimiše i pokazao mi je službenu značku. I to dovoljno dugo da ja mogu da i pročitam i sve. Znači sve pohvale za ovog policajca. Ono što nije u njegovoj nadležnosti on ne zna, ali ono što jeste radi vrlo dobro. Nova kućica. Evo ću morati da proverim, ali zastava jeste na pola koplja, tako i treba da bude. Nisam siguran, proverit ću zakon o zastavi, izgledu grba, ali ja mislim da državna zastava treba da bude u sredini, zato što je najvažnija. Ovo ovde je zastava grada Beograda i zastava MUP-a sa novim logom, koliko ja vidim. Ja mislim da su ovde samo malo pogrešili, da državna zastava treba da bude u sredini. To ćemo proveriti pa ćemo napisati na ekranu. Ništa drugari, vidjeli ste šta se ovdje dešava. Za sada je ipak najbolja stanica. Nema nikakav problem oko snimanja. Policajac je poštovao moje prava. To je to. Evo još tamo neka kola, provjerit ćemo i njih. Na brzaka. Kao što smo čuli, ovo vozilo se ne vozi. Ali dobro, doći ćemo mi opet i provjerit ćemo da li se vozi ili ne. Lipovac. Registrovan, svaka čast. Nemam šta drugo da kažem, ispoštovali su me maksimalno, nikakva frka, dozvoljeno je da radim ono što stvarno jeste dozvoljeno. Tako da za sada imam pohvalu što se tiče poštovanja mojih prava, poštovanja zakona prema meni, ali nije u redu što imaju onu staru gužđuriju tamo na trotoaru. Ništa, poslat ćemo im jedno pismo, čisto da ih obavestimo da to nije u redu. Ali sve pohvale za policajca. Nadam se da su uživali u ovom snimku, iako nema nikakvih svađa. Ja iskreno jesam. Želim da ovo stalno bude ovako. I da sve bude u redu. Ništa drugari, ja vas pozdravljam. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Video dokaza. Pozdrav.